Cetius hominum morde suna miras. All right, Madame Blavatsky will begin the ceremony any time now. Once she begins, make sure that you do not look in the direction of the ruins. What will happen if we... If you look? Well, first your blood would begin to boil. And after that? Well, it doesn't matter very much after that, yeah? Stand your post here and make sure you do not lose power. Understood? Jawohl! Prase numes. Prase vuki. Vidimo se. Vidimo se. Da, subscribe, da, like, dok nisi otvorio vratenzi. Da, treba da lociramo ovaj sajt gde se održava ono što smo videli u intru, ona gde ceremonija. Se prave najbolji dogi style pornići, brate, u cijeloj porno industriji. Znači, treba da lociramo to, šta, kako to, življavanje pa, mrtvih. Pa, casting couch-a. To je kao življavanje mrtvih, kao... Pa, znaj kao da življavaju te mrtve, brate, i to. I brate, da nešto dubiješ ove vojnike, i to je to. I ovaj, da pobijem sve te super vojnike i te zajebancije. Pazi, grmi, nemoj da budeš na otvoreno. I... To nam je ova misija, jebih. To je to, koja je ova misija, 23? 22, opa, vidi ovo, a? 22. misija. 22. 22. misija. 22. Da. A... Dobro. Ne znam šta više da kažem. Aj, no, brate, nije nam prvi put da igramo. Nije nam prvi put da igramo i stvarno više. Tako da ono, otprilike znamo, brate, gde, ko prilike i šta. Znamo šta treba da uradimo. To je Vuki zna. Zna da su ovde. Ja ne vidim koga je on tu ima bio, ali... Ima još jedna riba ovamo. Ima tu neko, sigurno. Ima, ropio sam još jednu ribu. Vidjet ćemo kad dođe da pokupi oružje, Vrano evo ga. Nju. Ups, ja se izvinjam. Nemojte nas prijaviti za ovaj podrik. Dobro. U, eto ga. Bitches! Bitches, nigga! Nije nigga, ali je bitches. Ali je bitches, nigga. Bitches, nigga. Što sediš iza kuće dole? A da, to, odavde sam došao. A. Sad teo, nikad nisam provirio tamo. Wow, bunny hop je ovo bio. Čekaj, ali tamo iza... O, nemam za bancija. Nemam za bancija. Šta se sve izvežba kad puknete 126 puta, brate? Nije, 3 puta, ovo nam je 4. put. Zato znamo gde koji šta ima, ide jedan, sad ovdje interesantno. E, ovdje ide ova riba, o, brate, ova nas izgruva. Ona je nas i vaši, brate. Ovo se neće vidjeti na snimku, osjećam. Da, ovo je jako se teško vidi uopšte. Ali ovo ja mislim da skine ono fazon 20 HP-a po udarcu, John izračuno nešto. I ne promašuje. Ne promašuje bre, jebote, to je problem. Crkni bre više kurvo. I ne promašuje, jednom kad pogodi gotovo, brate, nema zajebancije. E zato mora sve to da se eliminiše odma. Ovamo nema potreba da se ide, ovamo ima bazuke, da, evo ih ovde, kome treba. Opa! E viš ovo puca, brate, zato se ovo trese, sve što nešto. Viš? Da. Inače, to je put za ovaj Castle Wolfenstein, ali mi moramo... O, tamo je put za Castle Wolfenstein. Da, viš. Wolfenstein. A ti ne možeš tamo. Da, ne možeš tamo i onda moramo da imamo okolo, brate, da trošimo municiju, HP, da se gruvamo sa nadprirodnim prirodama. Nadprirodnim bičarkama i... super vojnicima. A realno su nadprirodne ove, brate. Wow! Nadprirodno je koliko ih Kenja da me pogode, brate. Znači, sa rafalom skuka, brate. Istrka, znači... Znači,
Rafa iz kuka istrka, brate. Samo da skoči, brate. Da, mislim, da. Ovdje ide oni po 5 HP-a, ona sranja, kome ne treba, ne oduzima. E, po 5, ali zato može preko 100. Odradili smo game save. Da li, da, ja se izvinjam. To je, dobro. Ovo je bug bio to neki. To su bile mere predostrožnosti, brate, čekaj. Ovo je bila provjera da li snimamo. Da, znači to, da. Da vam ne objašnjamo zašto igramo opet. Da, prošli put, da, ništa. Da, nećemo da vam objašnjamo zašto igramo opet. Johnny i ja smo za malo raskinuli partnerstvo zbog mog ponašanja. Tu je ovaj super soldier. E, sad krećemo s ovim super soldierima. E, odmaknimo se. Da, znači locirali smo sajt, to je bio jedan deo misije, sad ide onaj drugi deo gde moramo pogromamo sve super, super uber soldate. Ja mislim kad mu se odmakneš da on ne može tebe da prca toliko. E? A tog Venoma nemaš ništa. Ma od ovog Venoma ovo bre neću ne koristim. Ali zato. Ali imaš dole neku municiju za nešto. Ne radi ti na... Pažljivo moram da... Pa brate nešto me ovde... Na kuglicu ti ne radi, a? Opasno zeza, brate. Drugi je. Tu. Jedan je gotov. E sad, brate. I uzmi još bazuke ako imaš. Snima još jedna od to. Ovo je gruvanje, nije ono glavno gruvanje, bit će ovde još gruvanje, pogodi ga u razeru. Gde, na ovoj mapi? Ne, na ovoj mapi neće. Ajde, stavaj, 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 sad, sad, sad. To. Mamicu mu jebem. Od ovoga ne mogu da bežim, jebote. Čekaj, burazeru, ti mene zajebao. Stani, brate. Pa imam ja to, brate, stani. A ne mogu ja tako kao on. Beži, jebote. Kako pogađa to, možda desni, brate, šta? A? Kako pogađaš nigde, brate? Pa ne. Pa nemaš, da je ovo neki bug, ba nije ovako bilo nikada. Ne može ovako da si igra. To. Karaj ga da te ne vidi. Uzmi onaj drugi snajper. Zoomiraj, sad baš bitno da pogađaš. Stani još bliže uz zid. Priđi mu još uz zid. To. Kad doće on kurvanjski, brate. Gotovo je. To. Uši bre, kurac bre, mamoš ti jebem. Još. Stanim, ček, sad ne znaš šta se zaboraviš, se dešava. Stanim, brate. Ili helte, nešto, ima pa zvuk. Ima Panzerfaust, brate. Ovo mi ne treba, tako? Da. Ovde više nema šta. Šta je to dole, majke ti? Ne znam, brate, ovo je za pištolj, ja mislim ono. A, brate. Mislim da je za pištolj, nisi siguran. Sprint! Koliko kaciga, brate. Kaciga, brate. Ja si rekao, brate, da. Nisi ti rekao ovaj put, prošli put si ti rekao. To je to, brate. Grunos si... Te? Da, idemo nazad u katakombe, burazeri. Da, pogineš sad, dobro je. Idemo nazad u katakombe. Opet, brate, ali kod bez ovaj municije ovaj put, brate. Ovaj put će bude teži. Da, brate. Pa dobro, brate. Da? Uspeli smo, brate. Uspeli smo, glavno, znači, baš sam popizao bio, udario sam malo pre glavom u tastaturu, Johnny teo da mi izbaci napolje. Znači, bilo sranje na sve strane, ono limunada prštala, brate. Sreće po njemu, nije po tastaturi, to je presudilo, brate. Užas jedan. Znači, ne možeš se verati. I, brate, vidimo se... Ono. A? A, brate. Face, Twitter, Instagram, linkovi su u descriptionu. Subscribe. Pratite nas, like, comment, share. Naravno, subscribe.